Kad kažemo to male, velike, ali postoje neka definicija ono baš za Srbiju, šta su velike firme, šta su male, šta su srednja preduzeća? Postoji zvanična, ali meni to zvanično bez veze. Šta se tu gleda, promet ili broj zaposlenih? Ima neki 3 kriterijuma, nemam pojma. Broj zaposlenih, vrednost imovine, vrednost prihoda i onda ako si ispunio, 2 od 3, klasifikovan si u veliko, srednje, malo, mikro, nemam pojma. Ali to je pogrešna matematika, skroz. Znači, prava matematika, da li si ti veliki ili mali, je da li si ti one man show ili si ti firma koja ima delegirane odgovornosti gde svako nešto radi. Ako si ti one man show, ti možeš da budeš i 100 miliona evra i da sve se ti pitaš. Znači, bukvalno se sve pitaš. I onda je to za mene i dalje mala firma. Velika firma si onog trenutka kad si ti za sebe skinuo deo, tako je, delegirao si tu odgovornost nekog drugog, dao mu pravo da povlači neke poteze, ali istovremeno si stavio sistem kontrolinga koji tebi omogućava da pratiš da li on dobro radi posao ili ne. Nisi mu ništa dao na blanko. Nego si mu dao, ali postoji sistem kontrole. I to je mnogo bolje, zato što onda drugi odrade posao neki mnogo bolje od tebe i ti to posle vidiš. Vidiš da su bolje uradili taj posao, vidiš da su se više posvetili. U tome su bolji od tebe. Ali uslov da ti to vidiš, da imaš... Uslov je da im pustiš, a da bi pustio uslov je da postojiš sistem kontrole, da ne bude skroz na poverenje. Jer neko to izlupotrebi. I onda ne smem da... taj trenutak ne smem, sam ću, to je trenutak kad si i dalje mali.